jestem grypu, gdzie wam pokażę nowego gosta. Pokażę. Paun. Pokażę ciała. Ciao, bate. Widzimy, każe ciało jedno. Ciao ljudi, unuk me malo forsira oko ovoga, star čovjek nema iskustva u ovome, ubedio me. Evo sad će on nešto da kaže u vezi juga. Izvolite. Da vam pokažem njegov naš auto koji mi imamo. Naš auto je jugiša. Ajde da vidimo šta je unutra. Pogledajte šta je unutra. Merina. Volonče. Baš nekako lepo izgleda. Eto da vam pokažemo gepek šta ima. Dajte da vam pokažem. Kada je tu, stavljen na neke. Ima i trok, ima sve živo. Da vidimo šta ima pod haube. Da vidimo šta ima pod haube. Dobar, idi napred. Eto šta ima ispod haube. Znači, mi vina od auta. Niste svjesni kako ide ovo, nije normalno. Dajte. Dajte. Pogledajte vi koje je ovo akumulator, nego slabije to. Pogledajte vi koje je ovo motor. Mali motor, nisam svjesan. Ovo nije normalno kako ide. Kako si ti nagovorio dedu da kupi ovaj jugo, jer mnogo je dobar i dede... A mislili smo da kupimo golfa, ljudi, a nije golf to. Eto, mislio sam da kupimo juga i ajde jugo. I traži jugo. I kupi. Vidimo se u najednim klipu. Ćao.